Na druga stvar koja se desila tokom vikenda i potpuno neprimetno i neopaženo. Subota i nedelja su bili dani kada smo skraćivali liste čekanja za endokrinologa i kardiologa. Tokom subote i tokom nedelje svih narednih 4 nedelje grad je postigao sporazum sa bolnicom da te stvari isfinansira i da lekari rade subotom i nedeljom kako bismo skratili liste čekanja u bolnici za endokrinologe i kardiologe. Ja sam bio šokiran kad sam video pre 2 meseca liste čekanja. Ne pričamo ovde o kuku, ne pričamo ovde o katarakti, ne pričamo uopšte, pričamo o pregledima specijalističkim kod naših specijalista. Kad sam video da 1600 ljudi čeka neki pregled, bilo kakav. Nažalost, to nije samo Mitrovica, to je malo širi okvir, ali mi nemamo nikakvog izbora tu. Ne možemo mi da vodimo računa o Mitrovičkoj bolnici, samo o Mitrovčanu. Jer ovo je ipak opšta bolnica koja je namenjena za ceo Srem. Aktivnošću bolnice, lekara, pre svega i doma zdravlja. Broj pregleda povećan je sa 350 mesečno na preko 1000, 1080. mesečno. Neko se može postaviti pitanje o čemu se ovde radi. Šta se u stvari desilo? Desilo se samo organizacije ljudi. To je jedno što se desilo. I sad smo bacili povrh toga i ovo za vikend. I to je bilo prošli vikend. I bit će sledeći vikend. I bit će sledeće 3 vikenda još tako. Dok sve ne anuliramo. Da ne dođemo više u situaciju da kao u subotu čujem od jedne gospođe da 2 godine čeka pregled kod endokrinologa. To je bila naša realnost, ali to su sve ljudi. To samo pokazuje kako može, kad se ljudi uključuju sve to i kad se dobije neka nova energija. Zato sam zahvalan ljudima i u Domu zdravlja i u opštoj bolnici, pre svega lekarima koji ljudi imaju slobodne dane. Našli smo način da to posebno pomognemo i da to sve završi. I to će biti gotovo najkasnije do Svetog Nikole. Biće gotovo sve i gotovo da više nećemo imati ništa na listi čekanja i onda ćemo ući u novu 2025. godinu potpuno čisti, bez ikakvih čekanja. Ja ću vas još jednom samo podsjetiti da smo promijenili sistem funkcionisanja, da se više ne zakazuje zadnjeg valjda petka u mesecu za naredni mesec, sad to radimo svakog petka za narednu nedelju. I to se pokazalo kao delotvorno i nastavit ćemo to da radimo. Ovo je zajednički projekat i grada i opšte bolnice i doma zdravlja i mislim da će na ovoj bolnici da se prepozna razlika velika. I ono sve što mi želimo na dobrobit građana Sremske Mitrovice da učinimo.